suho meso. Jedan mali komadić. Veći komad. Suhovina. Još. Sinoć smo se bavili sa jaj moj jaran. I on i njegov jaran. Bilo nas je dvojica, a ovo četvorica. A, jasno se, bavili se. Suhovina, pa onda onaj Kentucky viski helač učinio od nas. Ali nije toliko helač, jer smo mi izdržali. O, baš. Stvarno smo napravili džumbus. Ovo je to suho meso. Kila 4 frtalja, Bogem. A velim vam, helac smo napravili, helac. Suhovina je na viski. O, Bože, sačekaj. Me hoca je pričat, ali šta ću, desilo se. Suši meso. Što više mesa i ostalo, kako god hoćete dodajte. A što više mesa da bude kad se suši, to je najbolje. Stvari 100% meso i plus so plus još neki dodaci koji ne mogu reći. Stvari ja ne znam koji je moj jaran dodao. Šta više? Sad ću ja ugasiti kameru, pa ću malo narezati, pa uz pijice, prizalogaj malo, prijatno narode.